ona stara baterija je izdržala jednu i po polu vreme. A sad evo nije izdržala ni prvo. Samo na temperaturu reaguju. Znači čim je niža temperatura, pada trajanje baterije. Da. Odličan šut. Odličan. Kako to ne kontroliše? Znači, kao da je na pijaci. Svaki ne bude tako. Ha? Svaki ne bude Ma tako. Ma to. Gledam ovako, primjer. Da. Čak je mogo i da for. Da, nikoga, nikomu ne smeta, da. Pajte tu. Ovo Osmijec je meni poznata od negde, on je negde igrao u nekom drugom klubu. Max igra. Ne može tako. Šta je tražio? Pa bek bio to. Thank you.
zeče i loš filipe, ja. Ali nema, niko se ne otkrije, nemaš kome da daš loš. To je problem. Spavaju. Nemaš nikoga slobodnog da možda mu daš loš. Tako, brate, ima da mu prije. Ti slišaš. Deće treba da uđe i vuja. Ovo se ne vidi. Idi, idi, ne to, idi, ne interesuje. Izađi, izađi! Ti, Krčo! Oj, Aleksa, oj! Max, evo Max. Dođi, molim te, eto. Bravo. Sam! Hajde, hajde, jedan je prvak, hajde. Sam uvek. Pa ne, može ljudi. Osto žilja, osto žilja. Bravo, bre. Vidimo iz daleđa. Bravo, bravo. Čoveče, bre, paja ti dolazi, ti ide. I viču mu da začeka paja i ne vredi. Bra, aj! Nikog nema. Idi, Mare, idi na kapicu! Dobra lopta. Pa daj ga, jeva! Pa daj, bre, šuti, bre, jebote, Bog, bre! Šta radite? Jebote, ni jedan šut. Što s loptom duđu? Stisni, bre! Gledaj, bre, stisno, bre, odmah, trojica.
Napred. Leđa, nemoj tu Filipe. Još nije. Ne. Jebote. Gala, ona tuđi gol je. Ona tuđi gol je. Krene, nije ni primio. Sam, širi stranu. Eto, ne zaleči, ne zaleči, uđemo u odmah. Polako. Širi Uroša još. Bravo. Bravo. Ima snage, ovi nemaju snage. Dobro, ne znam šta je sa Mare. Pa Mare nije... Že rekao ima snage za još 5 minuta. Ko je rekao? Pa Mare, na poluvreme. Sad idi na njega, ravno. Ima Vuja! Na, nećeš tu! Jebo. Da li on, koji mu je, bre, jebo? Pa Vuja, bre, na desnoj strani. Bože, ne, sad čuvaj. Da je magla, no, on na terenu. Grle! Majke. Thank you.
Tako ideš, Paja! Ajde, Paja! Ne, sad je dugačka. Prije trojicu pređe, četvrti mu uzme. Korin. Prejak tempo. Sad odjedno. Mora da obuče. Pa da, ne može, da, ne može da, kao igrač da. Žut, nisu pone. Pa imaju one zelene. Pa ne znam koje. Pa ono zelene imaju na klupi. Da. Halo! Šta si se pogubio, jebe se ja u kumu? Oj, sudija je brek. Jedni i drugi kopijem. Šta je igra po pritisku? Koliko je prošlo? 20 minuta? Ne vidim, neki osjeje sunce. Tako, 18. Lakat bre! Sam se udari. A o
odno bi ga teo. Brže lopta, brže lopta. Čekaj se namesti. Ajde sad, ajde sad. Pucaj mu jo. Nije bio siguran kako leti lopta. Ja, samo je ovako spustio. Mislim, na zemlje nije skočio. Cvele se zagreva. Bože ne može. Ajde, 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 ajde,
igra. Offside, kakav offside. Pouđi, a bote, evo, tako više, jebem ti loptu. Četvrti, ako se. Toliko su kasni. Dvojice ih je. Izašla je, izašla, izašla. Pa da li, bilo glavama. A trojica njih bilo u skoku, jebate glave. Čini se za gala. Gala, da. A? Za galom u skoku. Thank you.
Ja. Ne prihvata loptu. Daj neci, daj neci. Aj, čekaš. A još jedan korak viška. Korak viška. Sad će Max izaći. Max. A Max, Zašao je van terena. Pa ne razumim. Ajde Pavlinjo! Ajde Pavlaka! Ne izmišaj neki, ne izmišaj neki! Hoćeš li ga izvesti danas, jebate sunce? Neka me godi dva pomoći, tu je tamo na... Izađi! Izađi! Zatvaraj, zatvaraj, zatvaraj! Bravo sve, bravo sve! Druga! Pajo, druga! Bravo! Ajmo! Bravo Kaura. Hvala, bre!
vidio. Pičko jedna. Ne, ljudi! Zapeo. Zapeo. Koleno. Koleno. Imao je krenuo lako. Dobro. Kad se oladi. Malo gledaj, brate. Pa ustani, nabijaj. Hvala ta. Očajle. Sočiva. Udario se u stativu je. U stativu udario glavu. Kad je pao. A čulo se, tako se čulo, jesi udarac. Momci, daćemo ga, imaš 5-6 minuta, Beli. Ajmo, Beli, ej. Meri vreme, meri. Udario se divog, baš je udario. Baš je čulo kako je. Dole, cimno nazad glavu. Tu ima, to sam ja neko, tu ima moj problem, uče ga da ide skroz pozadim. Niste to bilo malo čulo. Se je čulo kako udario. Ja dobro.
be, ove kaže krv, da. Pa nema krv. Mislim da je udario, nego sad čuo momente. Sam kako s ove strane. Zato što je pao sa te strane na tu stativu, baš udario ovdje. Ispred stative. Nije ni udario stativu, kaže. Na zbog čega, zato što kaže Arsa tamo, vidim onaj Arsa što vodi Raković, on kaže udario, kaže stativu, baš tom delu. Da, jes, bokom. Stranom glave u stativu. Problem je što je on sad isto u ovom padu krenuo pozadi. Jer on misli da nije da... Pa se čuo udarac u stativu. Ali ovaj baš, brate, čuo se udarac u stativu, baš. Ali ovaj baš, brate, ga mrda glavu. Mene začudilo, zato što gledam odavde i glava mu je, pored stative, do nas, razumeš? Nije bila pored, nego ovde mu je glava. Bravo, Step! Ja vidi, deki, ja ne vidim razlog zašto to, deki. Korektnije je da ti uđeš u sredinu da skočiš nego Pavlaka, brate. Nego šta se izlačite bez veze tamo. Prosto ne mogu... Pa... Vidi, lopta ide... Dobro. Ako bude samo gađao, vamo. Ne to, raširi još. Vamo. Idi mu dati ti glavu. Bravo. Skoči kad je nisko lopta. Priđi mu, bre! Bravo, Pajo! Bravo, Pavlaka, bez faula! Vidi, Pavlinjo! Nema stanja, bre! Ne! Bravo, ajde! Dobro. Povuci, Pavlaka, skupi kod Dekija. Ja sam to ti moštanice prvo kolo prošlo za mene. Bio sudario s njim bakom. On bacio još jedan, ne igle. Ne igle, bre, najgore. Bravo.
Bravo, papke, bravo, papke! Tako je, tako je. Dva minuta. Vraćaj se! Bravo, Kaura! Bravo, Kaura! Kome, ne, so? Ajde, papke, pomozi! Deki, osto! Bravo, bravo! Drugi, treći put ovo ispravi, na naređen petoricu.